jedan čovek. Krenuće na put kojim se često polazi, ali retko stiže do kraja. Platiće cenu sopstvene odluke i ući u arenu, spreman za bitku protiv najgoreg neprijatelja. Idemo, brže. A lako je tebi. U poslu moram da ispuštujem sve te ljude. Da pojedem, da popijem. Pa ne vedi da se krka i da se vežba. Jeste da imam podršku porodice i prijatelja, ali pravo iskušenje nastaje onda kada ostanem sam. Tada nema nikoga između mene i mojih odluka. Tada sam potpuno sam. Sam protiv sebe. Film Borisa Đurića. Prema istinitoj priči. Sam protiv sebe.